litera. Deda mi je pravi breg, na glavu pao sneg. Tetka krupna, teča džin, ljudeskara njihov sin. Sve grmanji i planine, strah i ponos okoline, visinom se svako hvali. Samo ja sam osto mali. Đak osnovac i to plav, ja sam sitan kao mrav. Ne plaši se mene niko, ama baš ni ovoliko. Gleda krompir jabuku, zaprosio njenu ruku, a jabuka sve rumena. Kaže, već sam isprošena, udaću se ja za Dulek i bit ću mu verna uvek. I noćima i po danu sedet ćemo na ormanu. Kad snegovi padnu s plota, bit će pite i kompota. Zlatan konac, tanka slova, on je Dulek mojih snova. Na to krompir ljuto skoče, izbeči se na sve oči, pa se ceo iznervira, bit ću kompot od krompira. A jabuka sitno žmiri, baš ste smešni vi, krompiri. Cveklu svog života nađi i tvoj život bit će slađi. On je Dulek srca moga.